Priča o nestašnom dečaku. Bogdan je izuzetno lep i pametan dečak, a uz to i vrlo nestašan. Dešava mu se da nepromišljeno napravi neku glupost, a onda se danima kaje zbog toga i tuguje što je povredio roditelje. Jednom sam ga video kako se zakačio za kombi i vozio se tako nekoliko metara. Sreća što je vozač u retrovizoru ugledao majušnog dečaka, zaustavio kombi i prišao mu. Tek tad je Bogdan shvatio kakve posljedice bi bile da je nastavio sa vožnjom. Znam da tako nešto više nikada neće uraditi. Sledeći put nije mogao da obuzda svoju dečju radoznalost, pa je stajao na obali gledajući u nabujalu reku koja se usled obilnih padavina neverovatnom brzinom izlivala iz korita. Bacao je kamenčiće u reku, pomalo tužan što mu se nije pridružio niko od drugara. Kada je shvatio kakve bi posljedice mogle da budu, gorko je plakao, moleći za oproštaj uz obećanje da mu se to više neće ponoviti. I zaista, više nikada mu se nije ponovilo ništa slično. Tek što je situacija sa nabujalom rekom počela da pada u zaborav, poželeo je da se igra šibicama, paleći papiriće na osušenoj travi. Sreća da je mama videla, brzo je reagovala, tako da do požara nije došlo. Posle te nemile situacije, Bogdan se zatvorio u sobu, shvativši da je vreme da popriča sam sa sobom. Prisjećao se svih nestašluka koji su ga pratili tokom odrastanja. Shvatio je u čemu je njegov problem. Svojom brzopletošću i nepromišljenošću on prvo napravi neku glupost, a tek onda razmišlja o posledicama. Čvrsto je odlučio da se promeni. Uvek pre nego što poželi da uradi nešto, razmisli da li je to dobro ili ne, kakve bi bile posljedice novonastale ideje. Da li bi to koristilo ili bi posljedice bile katastrofalne kako po njega, tako i po ostale. Sreo sam ga pre par dana. Od onako nestašnog dečaka ni traga. Predamnom je bio odgovoran, vredan i iznad svega poslušan dečak. Dečak koji je drugima služio za ugled. Posrami se kada se seti nepromišljenih poteza, ali takve stvari su sad daleko iza njega. Ponosan sam na njega. Zapamtio sam njegovu rečenicu: pre nego što uradiš, razmisli i o posljedicama.